I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. I kao što sam naslov kaže, bojler slabo greje ili ne greje dovoljno. U mom slučaju, ovo je moj gorenje bojler. Kao što možete vidjeti, termostat je pojačan do kraja. Naravno, zagrojao vodu i isključio. Ali, kako pokazuje kazaljka gore na termostatu, znači voda je otprilike prešla polovinu, što je nekih 65 do 70 stepeni. A meni to nije dovoljno, ovo ću do 90 do kraja. E sad ovako, postoji nekoliko varijanti šta može da bude, kod mene nije sigurno, ali znam uopšte šta može biti. Može biti da je bojler prljav, znači da je star i da je pun kamenca i da je jednostavno kamenac zatrpao grejač i da ne može da ugreje. Dalje, može biti problem termostat, dakle da je neispravan ili da nije gurnut do kraja. Znači, to je slučaj za kapilarne termostate, što je sumnjam da je moj slučaj. A kod ovih štapnih invar termostata jednostavno da nije pojačan do kraja. Dakle, to su one neke mogućnosti koje ja, ono, jel, iz iskustva znam šta može biti. Tako da, sada ću da otvorim bojler i da vam pokažem šta ću da uradim. Dakle, uzimo običan odvijač i prvo skidemo plastiku ovdje dole. I da, naravno, znači, obavezno u beznapomskom stanju raditi, dakle, ili isključite glavni prekidač od bojlera ili osigurač za njega, šta ja znam kako, znači, nikako ne u napomskom stanju. Pazimo na šrafove, ne ispadnu, ali meni je ispao, ali nije daleko. I isto tako i drugi. I eto ga. E sad, šta nam se ovde nalazi? Dakle, tu je toplotni termostat i ovaj zaštitni sigurnosni termostat koji služi, ako slučajno toplotni otkaže, onda on reaguje i izbaci, mislim da je na nekih 150 stepeni, jel da ne bi došlo do eksplozije, ili manje, ne znam, neću da pametujem. Znači, odvrćemo ovaj deo ovde, gde su termostati, iz razloga da bi bolje mogao da priđem situaciji. Šrafića. I naravno sada dolazimo do ovog dela gde kapilarne cevi idu u sondu za termostat. Znači njih izvlačimo polako kako ne bi oštetili. Znači imamo dve. Jedna je od zaštitnog termostata kapilara, dok je druga glavna toplotna koja mene najviše interesuje. Dakle, ispravim je, znači ono moram paziti da ne oštetim kapilarnu cev, ne bi iscurilo ulje napolje. Moram da kupim novak, novak košta 500 dinara. I nju guram skroz dokle može. Znači skroz do kraja. Malo ispravim ovu žicu. I eto ga, ne može više. Znači vidim već da je ušla više nego prvi put i ovu odmah do nje gurnem. Nju ne moram skroz, već samo ono, čisto da bude unutra. I to je cela mudrost i sada celu situaciju sklapam. Obavezno moramo pripaziti na ove kapilarne cevčice kako ne bi namestile neki kratak spoj. Dakle, njih, pošto su neizolovane, nekako odgurnuti od klema i grejača. Znači, da slučajno ne dođe do nekog kratkog spoja. Thank you.
I tako da to bi bilo to, vidjeli ste šta sam uradio, znači malo sam termostat gurno, to jest ne malo, nego gurno sam termostat do kraja i naravno sada bi trebalo da zagreje vodu bar do nekih 90 stepeni. Dakle, vidite stanje termostata koje je sada na bojleru i da vidimo sada kada ga uključim koje će biti. I tako da kao što možete vidjeti za pola sata vremena voda se zagrijala pa nekih, šta ja znam, ono, ne znam nija koliko je, ali uglavnom uspešno je izveden ovaj, sve je okej, sve je onako kako sam planirao i tako da eto. To je bilo to, hvala vam što ste gledali ovaj klip i nadam se da ste nešto naučili. Boga mi, nama žuku držat više.